Pa trenutno je u fazi da ide vrlo sporo. Mi smo kao nadzor više puta obaveštavali i upozoravali izvođača radova i same upravnika, same zajednica koji su, da kažem, investitori, naravno i grad Pirot koji finansira taj posao sa 80%. Čini mi se, ne čini mi se, nego je činjenica da je prethodnih, čini mi se, dve nedelje su radovi, intenzitet radova je pojačan i imamo obećanje izvođača radova da će do ugovorenog roka koji je negde sredom decembra, čini mi se, završiti sve poslove. Da li će to tako biti, vidjet ćemo. U svakom slučaju, on trenutno radi ovu zadnju stranu, kao što ste videli. Očekujemo da taj prvi plato ili prvo polje, koje je prvo i započeto, bude možda do kraja nedelje završeno, pa ćemo eto videti konačno kako će to izgledati na nivou cele zgrade. Kažem, za sada radovi teku sporo, ne poštuje se dinamika, ali opet, kažem, imamo i obećanje i napismeno, što se kaže, dinamički plan izvođača, da će to biti završeno u roku, ali ostaje da to pratimo i da vidimo da će to tako biti.